šerpica. Naravno mamac. Šta drugo nego ambarac na Tamiškoj dlaci. Favorizovan mamac za svako doba godine. Evo voda kako nadolazi. Uskoro će se ovdje napraviti ostrvo. Ovi štapovi će budu uskoro na ostrvce tu. Tamiš ludo nadolazi, od juče ujutru je bio na 125, sada je negde na 290, možda i 300. Skoro 2 metra je nadošao za jedan dan. Mi smo evo niže u Opovu, to je Jaša Tomić, znači dok dođete od ovde, ali evo ga, tendencija jako raste voda, prvi dan porasta riba na ambarac. Evo ga, 3 sata, spojila je. Baš nadolazi, ali evo sad na aplikaciji piše da će da opada voda. Tako da možda je to bio taj talas od tih 2 metra vode koji je samo nadošao za jedan dan. Možda ćemo pecati i sutra. Haha, ćao. Evo sreće, evo sreće. Koji je 10. februar? 7. februar. Da. Miyagi na Viru, 7. februar. Ćora se javio, bre, bravo, bre. Evo prvog šarana ovogodišnjeg, 7. februar. Tamiški debeli, ovaj ne liči nikako na tamiškog, je znaš? Ovo je iz ribnjaka pobegao, bre. Eto ga. Mamac. Ohoho. Kako mu se ovo zabolo, šta je? Izašla mu ovamo. Oj. Vidi ga debeli. Talandar. Samo snimi ga malo i lepo, tako cijelo. Lepi mali debeljan. Ajmo da vratimo lepotana. Možda ima kilaš, evo mali. Ima više. A, možda ima i više. Više težak je. Tu iz blata. Biseri iz blata. Čekaj. Ajde. Moraš da se potrudiš za život. Misliš da je život lak? Neka ga. Gdje je? Družimo se, ćao. Šta ćeš sad? Igračke sa Šakijem. Šaki maki, gdje si bre? Gdje si debeli? Ajde. Opa, Tomićo. Bravo, Mićo. Naravno, čim se riba javi na ambarac, odmah vezujemo još jedan na Tamišku dlaku, za svaku situaciju, za svaku priliku, od ovoga nema dalje. Ajmo direktore. Naravno, ništa bez hranjenja ne bi bilo moguće, jel tako? Sad se spremamo, evo, da bacimo još ovo malo šakom sve, pap. Evo, ne mogu da kažem, što imam da kažem, presrećan sam povodom ovog dana. Donao je veliku sreću i zadovoljstvo, veliku, kako bih rekao, veliku motivaciju je doneo.
taj osjećaj koji smo imali, znali smo da ćemo ga uhvatiti, jer nam se već dešavalo ranijih godina, u februaru smo dobijali ribu. Kako su Laza i Đura su... Dole ispod nizvodno. 25. februar je možda bio, da. One 4 ribe lepe i nakon toga je krenulo. Ovo je najranije u principu, sa Jejom je isto bilo neki februar, mart, ali ovo 7. februar je najranije do sad što se desilo dešavanje, evo, da ja znam. Regularno ambarac, naravno jedan, neverovatno. Hvala ti Gospode Bože na ribi, velika motivacija, evo idemo da ga nahranimo, nećemo više nego da radimo. Hranili smo ga običnim kuvanim, ništa nismo aminovali, stavili nikakve hemije, ništa. Običan kuvan, javlja se na ambarac, idemo feeder da prezabacimo ovamo na ambarac i još jedan udarac. Ćao. Evo je.